Zvanično, 20 godina televizije, 22. septembra, dakle, to je neka zvanična godišnica. Ja samo čisto da kažem da je televizija, da je priprema za početak rada televizije Pirot počela 2 godine pre toga, dakle, tada se javila ta neka ideja o stvaranju nove lokalne u to vreme televizije Pirot i sama činjenica da je trebalo 2 godine da se ljudi pripreme kako bi zvanično krenuli sa svojim radom, dakle kako bi televizija bila puštena u etar, kako se to kaže, dovoljno govori o tome kakva je televizija medij. Dakle, od svih medija televizija je, uslovno rečeno, najglomazniji medij. Dakle, bilo je potrebno 2 godine da se ljudi obuče kako bi radili na televiziji i kako bi stekli ta neka neophodna znanja. Svi mi koji smo tu negde skoro od početka, imali smo sreću da smo prošli zaista značajne obuke koje su nam omogućile kasnije, čini mi se, prilično uspešan rad. Dakle, učestvovali smo na brojnim ANEM-ovim, kako ANEM-ovim, tako BBC-evim i drugim seminarima i tu naravno treba pohvaliti to prvo rukovodstvo koje je postojalo u televiziji Pirot, koje je tada poslovalo u okviru informativno-javnog preduzeća Sloboda, zato što je ono imalo neku viziju da osposobi te ljude koji su u to vreme bili poprilično mladi za rad na jednom ovakvom mediju. Dakle, nisu samo novinari prolazili sve te kurseve i obuke, nego i kompletna tehnika. Dakle, ljudi koji rade tu neku tehničku podršku i oni su obučeni da bi radili. Televizija se naravno drastično promenila, kao i svi mediji u proteklih 20 godina, i to ne samo televizije Pirot, praktično sve televizije, s obzirom da od nekad tog analognog medija, dakle, televizija je postala digitalna. Ja sa zadovoljstvom mogu da kažem da je televizija Pirot među prvima završila kompletan taj proces digitalizacije koji je bio neophodan kako bi televizije uopšte opstale u Srbiji, ali to smo radili među prvima upravo zbog te neke tehničke opremljenosti i tog početka kada su ti ljudi koji su bili, pre svega naravno mislim na Miloja Nešića, zatim na Aleksandra Spasića, dakle ljude koji su bili zaduženi za tu neku tehničku podršku, oni su imali još tada tu neku viziju da televizija Pirot treba da bude savremena i moderna televizija. Naravno, neću da zaboravim ni Momčila Đurđića i sve te ljude koji su učestvovali neposredno u samom tom procesu stvaranja. Mi smo se trudili da se kroz ove 20 godine, naravno, dodatno obučavamo. Nikada nismo praktično prestali sa odlaskom na te neke edukacije, seminare i neke druge razne stvari. Mi sada dobar deo programa možemo da emitujemo u HD-u, vidjet ćemo kada ćemo izvanično početi sa time. Ali, dakle, pre svega tehnička opremljenost, danas je neke stvari su jednostavnije u odnosu na one početke koje smo imali, ali u principu još uvek je televizija taj neki najveći medij u odnosu na pisane medije, na net portale, na radio stanice. Dakle, potrebni su vam uvek i kamermani, i organizatori i raznorazne stvari. Tada je bilo mnogo više ljudi, pa je možda donekle bilo čak i lakše raditi. Danas u televiziji Pirot nema toliko ljudi koliko je bilo na samom početku, a kad imate više ljudi, onda ste u mogućnosti da ne pratite samo tu neku dnevnu informativu, već da se bavite i nekim drugim poslovima, poput dokumentarnog programa, po čemu je televizija Pirot nekada bila jako, jako prepoznatljiva. Mi se polako trudimo da vraćamo i taj dokumentarni program kod nas. Pokušavamo i u saradnji sa Ministarstvom kulture. Prošle godine smo imali odličan projekat Vratite se s nas, koji je, čini mi se, bio poprilično specifičan kada su u pitanju regionalne i lokalne televizije, s obzirom da je on bio igrano dokumentarni. To smo radili sa glumcem Aleksandrom Živkovićem i to je na neki način ostala prepoznatljiva stvar u našoj kući.